Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft Hunger Gamesa. Da, idemo odmah na centar da pokupimo stvari, vidite odmah je puna mapa. Idemo na Kozmic Craftu i idemo da uzmemo stvari na centru. Idemo, ajmo. Molim te još lepo. Brat, ništa. Možemo ovo prevedemo. Ne možemo ništa. Bilo smo pali odmah. Bacimo gluposti. Gospod, koji majmun je imate. Da li je moguće ovako započnem tu da nemam ništa? Dole će imati nešto. 100% mora da ima nešto da radi. Molim te, nešto da jedemo kočeg! Kočeg! Ajde, brži bere. Hrana. To sam marš. Čekaj, daj. Evo ga čest. Veliko. Kraj. Ajde. Činjamo se. To, fiš, pecanka. Aha. I ne znam, uskoro će početi možda verovatno da snimam neku igricu novu, znači bit će možda se stvarno setim imena kada je Domraša skupe poklone pa kao što skače, za novu godinu što snimam, a ovako možda budem snimao FIFA 15, znači ovako, možda i ne znam. Znači, ne znam, nebitno kako. Ako vas jedan gledam, to baš mi bilo, jer ako ću ja to, ako ne gledam mnogo, onda to predstavljam snimam i zato što ne gledam glupi što bi ja sa snimam to še vreme, zato kad mogu snimam Minecraft koji bi gledali, ovako ne bi to, ovako ne bi ni gledali FIFA 15. Ako možete bacite komentar ako ste vidjeli ovaj klip da li da snimam FIFA 15. Ja bi iskreno snimao, sad ne znam za vas. Ne znam koliko bi vas to gledalo, ako bi gledalo kako je došlo, ako bi vas to gledalo onako malo više, onda bi snimao, ali ako ne bi gledalo, ako bi gledalo vas 5, onda ne bi, ako bi vas 10, onda bi snimao. Eno ga, tamo onaj lik. Baš, nam je baš došlo, on se sakrije dole. Gde je on? Mrtav si. On se ovdje zabavio. Da, ma pali ga. Mislim se ja zabavio. Prokleti da ste... Ne, ajmo, i tu ima čest, pa ne treba nam ništa. On je to opajdario. Koliko nas je? Kako bih volio da dam? Evo, čest. Moram žrat, ajde, gledamo. Ne, soba sam. Da li mi treba to? Ma ne, ako smo diamond, bre. Šta meni treba, bre, da uspolovim, bre. Evo, šta uradi, neće, da. O, pa gdje si ti? Moja jabukice.
Ajmo da pecamo malo. Wow, ajde pecamo. Pecamo. Možda uhvatim ovog soma. A, šta kažete? Dobro se uhvati sam. Ajde, otvori se. A ne može. Ajde da hvatamo soma gleda. Ja, pa to me uziko bude. Ding ding. Jackpot. Mnogo gluposti. Neću da se... kako on maju da... O, ko je zgađa? Ko... Bešta bude. Koliko nas je ovdje? Hajde nađemo nekog normalnog. Ili lov, vrati, i onda bi bili i onda bi pobio kogod. Znači svakoga bi. Pa to je uzak, to je plast. Evo ga li dač. Počeli jesmo? Ajde pojedi. Da ti meni jebote. Onda, a pa šta je sad jebote? Da je mali preživao. Tim. Kako sam zadnji. Što? Pelao sam se tamo! Koje sam sreće. Koje sam sreće! Dobro ljudi, to je bilo to za klip, kao što ste gledali. Izbojte se subscribe-ujte obavezno i hvala što ste pogledali. Sljedeći klipa.